Ljudi, želim da vam kažem da je Haker 2.15 izbacio trenutno video, tako da otiđite tamo, bacite like, subscribe se na kanal do 300 subscribera, 10 subscribera. U klipu sam bio ja, bila je još jedna osoba, tako da ako želite još od takvih klipova što smo sada snimili, stvari nismo znali da Amir snima, ali on snimio i rekli smo ajde izbaci na YouTube, ono, bit će smiješno. Tako da izbacimo taj video, otiđite kao tu smo kalamo trenutno. Tako da ne želim da vam pokazujem sve ko je tu, jevi ga, znači neće da budu u klipu. Tako da lajkujte, subscribeujte se, otiđite tamo, bit će prvi link u opisu kao što sam rekao. Subscribeujte ga, lajkujte i to je to. Slušamo dalje Marina. Posle, jesi ti normalan? A idemo, vidimo se, čao, hvala puno.